Pre 7 dana Srbija je opet podignuta na noge. Nestala je Ana. Molim vas, pomozite ukoliko imate bilo kakvu informaciju. Zbog cele situacije, opasnost po nju je još i veća nego što je inače bila. Napisao je jedan građanin na Twitteru. Ana Milanović, 37, je nestala u Beogradu bez dokumenata, novčanika i mobilnog telefona, ali je ubrzo nađena u lošem stanju. No, slučaj Ane Milanović nije usamljeni primjer. Koliko su opasne otmice ljudi i nestanci i dece tokom vanrednog stanja? Na ovu temu razgovaramo sa Božom Spasićem. Božo, da li se čujemo? Ja mislim da se čujemo. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, Božo. E, pozdrav tebi, Jovana. Oko tebe svake subote redje frka. Gužva, mnogo dobrih gostiju. Ja nadam se da menadžment Happy-a to prepoznaje. Drago mi je da mogu... Jutro sam čuo toliko informacija. Ja se javljam vama još jedan put sa lepog Đerdapa, sunčanog. I jedna informacija je ovako za vas. Znam da gledalci to vole da čuju. Dakle, više nije potrebna pretnja kada se u pitanju policijski čas, već se narod potpunosti solidarisao sa svim merama koje predsjednik Vučić i vlada traži. I mogu vam reći da su ovde apsolutno sa 100% podržava održavanje političkog časa, nema žive duše i ljudi se drže kuće, nema nikakvih kontakata i mislim da će to dati veoma dobrih rezultata. Božo, mi smo pre možda dve nedelje, kad ste se uključili u Vikend jutro na Happy-u, prvi pokrenuli tu temu nakon vaše intervjua za Dnevni list politika o stopi kriminala za vreme korone. I negde ste vi zaista dali dobru prognozu da će stopa kriminala pasti dok traje vanredno stanje. E sad, hajde onda da malo popričamo i o nestalim ljudima za vreme vanrednog stanja i o otmicama koje se događaju. Šta će biti sa njima? Da, mi smo pre dve nedelje na tvoju inicijativu razgovarali o tome i mislim da je to jedina televizija koja je tu temu pokrenula na način koji odgovara. I ono što je interesantno, ovo ću sad da izjavim za tvoju televiziju, da li ste primetili ili da li si Jovana primetila da ovo je za zadnjih 15 godina, da je crna hronika prvi put sišla sa prvih stranica novina, da je prvi put sišla sa prvih stranica medija i da je to eto jedan rezultat da se ljudi imaju da se bave i drugim stvarima. Ovo su mnogo ozbiljnije stvari i mnogo su značajne stvari. Dakle, crna hronika se vratila tamo gde joj je mesto zato što su preduzete vanredne mere i u tom momentu kada su vanredne mere, ne samo građani, nego i kriminalci svih vrsta znaju da naprosto ne valja se igrati sa državom, jer u ovoj situaciji država nije nikakav milosrdni anđeo, već jednostavno nemilosrdno treba da kažnjava i da sprečava ljude da krše propis koje donela država. Vanredno stanje je veoma ozbiljno stanje. Kada govorimo o tome koja se krivična dela događaju za vreme vanrednog stanja, svakako da je to jedan od veoma značajnih tema koji su pokrenula, to su ta kidnapovanja i nestala lica. Moram odmah da kažem, mislim da naša javnost to slabije poznaje, ali iz mog dugogodišnjeg iskustva, mi kad se radi o kidnapovanjima ili o nestalim licima, mi imamo otprilike prijavljivanje nekih 45 do 50, možda čak 60% tih slučajeva. Drugi slučajevi se ne prijavljuju, već se rešavaju ilegalnim putem, dakle sa otmičarima rešavaju roditelji, porodica, familija, u vreme zemunskog rata i ostalih situacija koje smo imali u ovoj našoj zemlji, oni su imali čak i posebne sektore koji su se bavili tim otmicama i naplaćivali to, a da ljudi nisu smeli ni da prijave. Vreme vanrednog stanja podrazumeva veoma restriktivne mere na ulici, dakle to je mesto gde se obavljaju prvi kontakti između otetih i između kidnapovanih ljudi i to je sad za njih veoma nepogodna situacija. Međutim, ono što je veoma opasno da skrenemo pažnju ne samo roditeljima, već generalno porodicama, jeste da boravak u kući može da izazove pritisak na ljude, da može da izazove pritisak na decu, da radoznalost, pozivi putem društvenih mreža, ajde da se ipak vidimo, ajmo ima proznajem jedan prolaz kroz kanal, kroz tunel, kroz podrum, kroz bilo šta. I time vi u stvari ne znate ko je zapravo inicijator
takvih nekih operacija. Mi smo imali ovaj slučaj da je nestala bila devojka, tako. Međutim, ima sigurno još dosta slučajeva gde su deca pokušavala, ti mlađi ljudi pokušavali na ovakav način da odu od kuće, namamljeni određenim ponudama, hej, ajde dođi da se družimo, kad je policijski čas, imam dobre filmove i tako dalje. Prema tome, sami otmičari, kidnaperi, to su ljudi posebno kova i njima moguće da čak ovo vreme i odgovara, jer kažem, to je jedan od najilegalnijih delova posla u okviru kriminalne aktivnosti, gde se zapravo radi sa ljudima, dakle najopasniji deo posla, i gde se pokušava da se mlađi ljudi namame, dovedu u neku situaciju i onda se koristi taj moment vanrednog stanja, evo vidiš sad, ne smeš da se vratiš kući, policijski čas, uhapsite te policija i mene. I na taj način otmičar zapravo stvara jednu veoma lošu situaciju i mislim da toga ima i da se to u vreme ovih situacija događa i zato je važan, veoma važan oprez roditelja koji možda za vreme vanredne situacije idu na posao, da vode računa o svoje deci. Ima, za to postoje danas toliko modernih sredstava komunikacije između roditelja i dece, kad o tom problemu govorimo, nošenje onih satova za identifikaciju. Dakle, roditelji, nemojte se usučavati da na bilo koji način uvek imate svoje dete na nekoj vezi. Vremena su veoma ružna i ovo što je posebno interesantno u ovakvim situacijama, kada je vanredno stanje, ukoliko dođe do otmice ili do nestanka osobe, policija je veoma skučena s obzirom na činjenicu da će otmičar odvesti to dete ili tu ženu ili bilo koga u neku prostoriju gde neće moći nikako da stupi u kontakt ni sa kim. Hvala Božo, hvala puno na uključenju i želim vam da provedete lep dan na Đerdapu danas. Hvala i tebi, Jovana. I da se čuvate, da ostavite kod kuće. Jeste. Hvala i tebi, Jovana. Jovana, još jednu samo stvar da kažem. Lepe su ti emisije i želim stvarno da ti odam priznanje za ovakav jedan trud. Juče si dovela pola srpske vlade, danas si dovela dosta eksperata i ljudi iz politike, iz običnog i normalnog života i mislim da ove emisije imaju svoju svrhu. Posebno u ovo vreme kad su ljudi upućeni na televiziji, zato su im i potrebne ove informacije koje ti preko nas njima upućuješ. Hvala ti još jednom. Hvala vama, bez sjajnih gostiju koji mi dolaze i koji me zaista stvarno uvek ispoštuju. Ovaj program ne bi bio ovako sadržajan. Hvala puno Bože na ovim divnim rečima. Iskreno nisam očekivala da ne bude da smo se dogovorili. Nismo, pošto uvijek ima zlonamerni koji će svašta da prokomentarišu. Hvala puno. E sad, dok nam se javi naredni gost, to je Predrag Peca Jeremić, glavni odgovorni urednik sajta Embargo. Dakle, da ponovim samo ukratko šta je gospodin Boža rekao dok uspostavimo Skype liniju. Dakle, da je Crna hronika napokon sišla s naslovnih strana, da više ne zauzima centralne naslovne strane, da u ovim vanrednim situacijama oni koji otimaju decu, dakle otmičari, koriste tu situaciju policijskog časa da namame decu i mlađe da provode vreme sa njima na neki lepši način i da u situacijama kada dođe do otmice veliki broj ljudi, što nije dobro, otmicu rešava na ilegalan način, ne prijavljuje policiji, što je pogrešno, da u slučaju otmice odmah treba pozvati policiju i prijaviti da je dete nestalo ili da je osoba nestala. I da u ovim situacijama kada je vanredno stanje, država treba i već to radi nemilosrdno kažnjava, pa je stopa kriminala, samim tim i otmica i kidnapovanja, dosta manji nego kada je redovno stanje. Da li smo uspostavili sa Pecom kontakt? Odlično, sjajno. Dobro jutro, Peco. Čuli ste sve šta smo pričali sa Božom. Vaš komentar, dakle, kada su otmici i nestanci ljudi u pitanju. Za vreme vanrednog stanja, dakle, mislim. Još jednom dobro jutro. Pozdrav i za Božu, koji je eto na rezervnom položaju, ali uvek Boža divno komentariše ovakve stvari koje nisu ni malo prijatne. Ja bih prvo rekao za ovu temu, jako je bitno razdvojiti dve stvari. Odnosno, jedno su nestala lica, a drugo su otmice. Otmice su jedan od najunosnijih poslova mafije. Naravno, postoje različiti nivoi i stepeni otmica. Otmice mogu uvek, ono što je najbitnije kad su u pitanju otmice pojedinaca lica,
radi se o tome šta je zapravo motiv. Motiv je ključni za otmice. Uvek postoji neki motiv zašto se radi otmica. Mafija radi otmice zbog dugova koje je neko ostao prema nekome dužan, naravno to su uvek u pitanju velike pare, ili drugi neraščišćeni odnosi. Naravno, na meti otmičara su uvek i bogati ljudi, ljudi koji imaju mnogo sredstava, mnogo novca i mafija time smatra ili neka druga organizovana grupa smatra da time može zadovoljiti neke svoje niske strasti, neke svoje materijalne potrebe, pa radi se otmice. To je ono što je najbitnije u tome. Naravno, u vremenu vanrednog stanja, kada su pojačane policijske kontrole, posebno u vreme policijskog časa, gde se praktično svaki auto snima, sve se evidentira, sve se kontroliše, jako je teško da mafija funkcioniše na taj način. Ali oni se uvek znaju da se prilagode svakoj situaciji, pa se tako prilagođavaju i ovim situacijama. Zato dešavaju se otmice i u vremenu vanrednog stanja, i u vremenu ratnog stanja i svim drugim okolnostima. Znači, oni uvek umeju da nađu način kako da te stvari izvedu. E sada se ono što je najbitnije, najjasnije je to da su mete otmičara su vrlo često baš iz koristoljublja i upravo ili nekih starih neraščišćenih računa, neplaćanja za uzetu robu, posebno kad su u pitanju narkodileri i trgovina narkoticima. Jako je bitno da su istaći to da su glavno na meti otmičara su one najbolnije tačke u svakoj porodici, a to su pre svega deca. I otmičari se uvek, organizatori se uvek orijentišu da idu da tamo gde je najbolnije za jednu porodicu, a to su gde su svi, cela porodica najosjetljivija, a to je pitanje dece. I zato oni pokušavaju, dugo prate, snimaju i prate kretanje dece, prate kretanje porodice i gledaju kako na najbezbolniji, najefektniji način da to izvedu i računaju da će na taj način najbolje da profitiraju i da zarade. Naravno da se u takvim situacijama uvek je preporuka da se ne poziva policija, da se uopšte ne angažuju nikakvi istražni organi i da se sve to reši interno tako da se na dogovoreno mesto donese novac i da se preda otkup i tako dalje. Mnogo je primjera gde su otmičari vrlo korektno postupali prema otetoj deci, pogotovo kad su u pitanju naplate nekih dugova ili starih neraščišćenih računa ili kad je u pitanju jednostavno želja da se od nekoga na ovaj nezakonit način uzmu ogromne sume novca. To je kad se u pitanju otmice i to je ono što je karakteristično, interesantno i što se dešava vrlo često, odnosno najčešće i za javnosti, tako da javnost ne sme da bude alarmirana, ne sme da bude obaveštena, isto kao i policija. I mnoge stvari se dešavaju iza zatvorenih vrata, tako da javnost uopšte ne zna da se neki događaj i desio, da je završen, okončan uspešno, odnosno uspešno za mafiju, da uzela novac, a porodica je dobila svog člana, omiljenog člana porodice, ponovo u kućno okruženje. Hvala, Greco, puno. Hvala puno na javljanju i na uključenju. Negde smo apelovali i dali smernice šta, ne de Bože, ako se desi nekome da mu nestane član porodice. Samo jedan vrlo interesantan drugi detalj kad su u pitanju, ne samo zavezano za otmice, kad su u pitanju nestala lica. Nestala lica mogu da jednostavno u posebno ovako jednim vrlo kriznim, kritičnim situacijama kao što je vanredno stanje, jednostavno mogu samo inicijativno da izađu iz kuće, da jednostavno odšetaju, da u nekom svom svetu požele da se otuđe, da se osamostale na ovaj jedan vrlo neljudski, nekulturan način, da pobegnu od svoje porodice. I to su te priče o nestalima i imamo upravo primere kako javnost se alarmira, obavezno se u takvim situacijama javnost alarmira i obaveštava da je osoba nestala i hvala Bogu, vrlo često imamo i priliku da se te osobe pronađu, da su viđene ili da se vrate kući. Hvala. Hvala puno, Peco. Idemo na reklame, kratak blok reklama i obrađujemo temu heroji sa Košara, general Lazarević, Đurković i Milica Đurđević, moji gosti na ovu vrlo važnu temu.